Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, ja sam Valentina, pripremam za svoju porodicu i svaki recept delim sa vama. Danas imam jedan predlog za jedne tople sendviče, za jedan brz i lagani doručak ili večeru. Potreba mi je jedan hleba, znači može bajati od prethodnog dana i od svega pomalo što imate u kući. Jedan paradajz, jedno 2 do 3 kašike kiselog mleka ili pavlake, jedno 100 grama sira, malo peršuna, malo ovako čajne kobasice, malo pečenice ili nekog parizera ili šunkice, jedan struk mladog crnog luka, jedan mladi beli luk i začini. Ja bih prvo da pripremim nadev, a onda ćemo izrezati ovaj hleb. Kao prvo treba mi da izrežem ovako ovaj beo luka i da od njega napravim marinadu s kojom ću premazati parčiće hleba. Sitno iseckajte beo luka. A nakon što sam usitnila beo luka, ovom spravicom, ako slučajno naletite, da znate da je to spravica za ovako da narežete sitno peršun ili beo luka bez mnogo muke. Stavit ću ovaj beo luka u jednu posudu. Nakon toga tu ću dodati malo soli i izgnječiti ovim tučkom za beo luk. Ovako izgnječem beo luka, dodat ću maslinovo ili možete obično ulje. Jedno otprilike 40-50 ml. Sjedinite sve to lepo. I ostavit ćemo to po strani. E sad ću krenuti sa pripremom jednog premaza ili namaza za ove tople sendviče. Imam tu, kao što rekoh, jedan crni luk i sečite ga 100 sitnije. Ovako, u jednu posudu sve ću stavljati. Stavit ću, kao što rekoh, crni luk. Stavit ću ovako peršuna. Jedno parče sira izmrvite sitno. I onda ćemo narezati nešto što ste odvojili od suhomesnatog. Znači, ili parizer, šunkicu, pečenicu ili bilo šta, izrežite na manje komadiće. Evo ovako, vidite, ja sam sve to narezala. I jedan paradajz i sve to ide zajedno u istu činiju. U ovom filu ću dodati 2 do 3 kašike pavlake, kao što rekoh, ili kiselog mleka. I sve ovo sjedinite. Ovaj namaz možete dodati malo bibera, ako volite. I možete dodati malo origano. Isto, ako volite, znači koje začine volite, možete dodati i sušeni bosiljak. Isto je jako lepo. E sad, ja tu imam začinsku crvenu papriku, nju možete dodati u beo luka. Ako hoćete da vam to bude podloga crvena, so više nećemo dodavati. Znači jednostavno začine sjedinite i možemo krenuti na rezanje hleba. Ja tu imam domaći hleba. E sad možete rezati ovako koso pa da vam parčići budu veći ili ravno, sve jedne kako god želite. Ja ću evo pokušati da izrežem lepo ovako parčiće. Normalno ovaj okrajak neću koristiti. Evo ovako, otprilike jedno 2 cm debljine. Ovako, jedne parčiće. I ređe ću u pleh. Možete joj okrenuti ovako na manji deo. Evo ovako, ostalo nam je samo, znači, ovaj namaz i ova marinada. Vidite
koliko sam skoro sam iskoristila ceo hleba. I onda ćete uzeti ovu marinadu i svako parče možete premazati ovim belim lukom, so i ulje. Možete već uključiti rernu na 200 stepeni i dok se rerna zagreje vi ćete isfilovati ovaj namaz preko ovih parčića hleba i treba vam 8 do 10 minuta u zagrejanoj rerni da vi dobijete jako lepe i ukusne tople sendviče. Preko komadića, normalno, preko parčića hleba stavit ćete namaz i kao što rekoh, ubacite u rernu, ne mnogo, 8 do 10 minuta je sasvim dovoljno da se ovi predivni topli sendviči ispeku, imat ćete savršen doručak ili večer. A pogledajte kako predivno izgledaju ovi topli, sad su hladni sendviči, znači parčići hleba sa namazom, možete ih ovako i pojesti, ne morate ih ni peći, ali verujte, mnogo, mnogo su ukusniji kad se ih speku, a to je jako brzo, 8 do 10 minuta i vidjet ćete šta ćemo dobiti. Kao što vidite, za vrlo kratko vreme dobili ste jedan savršeni doručak, iskoristili bajat hleba, vi zadovoljni, porodica zadovoljna. Pogledajte kako oni predivno izgledaju, hrskavi, mirisni. E sad, ako neko voli, može da doda preko, obično to deca vole, da dodaju kečap, a i mnogi odrasli. Možete jednostavno dodati kečap preko ako želite, ili majonez, šta ko voli. I evo savršenog doručka. Ja mislim da ćete biti oduševljeni ovako jednim brzim receptom i da će vam se zaista dopasti, jer mojim ukućanima se dopada i vrlo brzo nestane ovo iz pleha. Vidimo se, dragi moji prijatelji, u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!